Korisnici dnevnog boravka Neven za osobe sa smetnjama u razvoju prave razne predmete i aranžmane od papira, lišća, suvog granja i ukrasnih materijala koje tradicionalno u prazničnim danima prodaju svojim sugrađanima po simboličnim cenama. Jelke, benčiće, pravili smo podmetače, svašta smo pravili. Sve je bilo dobro, nije bilo teško ništa da se napravi. Za 78 korisnika doma Neven radna okupaciona terapija znači mnogo jer ih u velikoj meri opušta, kaže Gorica Spasić, radni terapeut. Oni su napeti svi, uglavnom dosta nervoze i problema imaju sa zdravljem, tako da u toku radno okupacione terapije dolazi do velikog opuštanja i njihovog uživanja u radu. Najmlađi korisnici doma su predškolskog uzrasta, a najstariji ima 45 godina. Svi zajedno, uz malu pomoć zaposlenih, učestvuju u pravljenju maštovitih aranžmana koji završe u domovima mnogih Pančevaca, posetilaca prodajne izložbe. Uživanje u tome da podelimo sa sugrađanima ono što mi možemo da uradimo, da i oni na neki način dokažu da su vredni poštovanja i da oni uspevaju da urade neke poklone i stvari koje i drugi mogu da uzmu i koje mogu i drugima da se dopadnu. Prikupljen novac od prodaje ukrasa iskoristit će se na proleće za odlazak na izlet. Planirano je da to bude odmaralište Čardak u Deliblatskoj peščari, čemu se deca iz Nevena izuzetno raduju.